Pozdrav ljudi, započinjem njegov vlog. Evo ga, tu. Izvinim se. Evo ga. Evo smo na... Gde smo? Evo smo na ovo. Na školsko. The Maze trčanje. Evo sad ćemo da vam pokažemo. Ja trčim brže od svih. Posle mene. Ozbiljno? I posle mene. Ako prase, ako gledaš, jače sam od tebe. Ako prase. Jače sam od tebe. Samo reci malo. Mao. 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 Sad krećemo na drugu destinaciju. Gore u put. Tamo. To je bio debnik. Evo ga potok ovo kuće, laje, onoj gori. Majke mu ga. Vidi ga ovaj laje, čutate. Svi vidi, to je kao potok, kao zvuga reka. Svi još šta radi. Evo ga Mimi, žuri, žuri, majmune. Žuri se. Mi idemo kapen i mi idemo polagački na gore, gle, još kilometar i pol. Oko nas sve planine, brdešt. Čuti bre. Pogledamo. Ma, ćao svima, mao. Pozdrav Raja. Vraćanska Raja. Kopiramo ovo Nimija. Mao, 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 mao. Čutate, Dule, javi se. Ja, javi se, Dule. Idemo na ove... Ljudi, znate video ovo... Na trke da čekamo da snimimo neki fest trčenje. Sa prepreke trče ovo... The Maze se zove. The Maze zove? Da. To je to. Sa prepreke. Znači, prva nagrada, znači GoPro 6. A ovaj laže da je to nagrada. Jeste mi! Zakuni mi se. Možda ne možeš. Ne. Daj nagradu. Evo reklamira, to je sponsor. Ja sam sponsor Srenke. Čutate. Ej, ovdje se ide. Još malo pa vam se javljamo juče. Pogledaj, pogledaj. Čutate, juče vam se javljamo. Vozda. Vazamo. Žurio se. Evo neke planinetine opet. Evo neka brda, nešto. Katastrofe izgledaju kao moj kuo. Planine. E, se vide pod žure. To sve brda, evo je. Idemo po stene neke. A normalan put, živi istina, sa sve rupe, ali ne vezu. Evo, još malo pa smo gori. Ovo, mislim, nismo gorili, nego ovo. Evo ga neki autić, pozdrav za njega, aj oči. To je sjo. Planine, evo, ćutate. Planine. Ne je ovo. Mimi, Mimi, kaži nešto. Mrrr. Mao. Mao. Ogi. Ogi. Kakav Ogi be. Još šta radu, tu trču. Ti se plašiš od tomu. Tomu se plaši od tebe. Ja bi usrali se, usrali se prošli put. Čutate, tu su prepreke. Žurio se. Ti mene.
Kolika planina, žurio se. Sve evo ga topus, pe, brate! Oko nas sve planine. Ajde, gdje zaslanimo! Nebe! Da. Oko nas sve planine i brdošica. Pa ajde nešto vize do dola. Ćutate. Ajde, uđemo unutra, ej. Ajde, uđemo unutra. Ste vidjeli, a? A, to živi istina, prirodna voda od moga. Sad sam rekao da se kliza. I kad... Ovdje ko stane taj kad... genajevo? Kaže nešto. Ne znam. Evo, svi vidjeli časku, ripaljka, tako se zove. Nije ripaljka, nego ripne maljka, ali ne znam. Vidi katastrofa to, voda teče, sunce sija, ovdje je sve voda i vodi kroz neke cevke u pizdu moje materine tamo u reku. Koji su potpuno? Viš, žurio sam, kaži nešto. Mimi, kaži nešto. Taskom i penjem se gore, super. Znači iz vode ninja ratnici, ovo je trkanje s prepreke, ovo je opasna prepreka, možda poginu posle, ali nema veze. Šipke sam vidio. Šta? Šipke. Lele ninja ratnici. Kaki sam izubiti. Svi šipke, vidi sam. Opasne prepreke ima da budu. Samo po nopci, kurac. Čutate, a? Lele kakve pičke. Vidio sam. Ja, da, kaj. Zoom, fokus. I stigo je prvi majmo... Manki? Prvi ovaj, što preprek je prešao prvi. Kola me jebavaju. Prešao prvi preprek. Pa idem tamo vidi svoj GoPro. Kako brzo je. Baš se sve vidi, sve se vidi. Kako si lazi. E, viš šta radi? Mora podiže glavu. No, jak dečko. Gdje će ide sad ovaj? Ovo ide tamo preko bazena. On sad vremena prelazi. Ma ej, ti ima problem na bazen, da znate. Ha? Što sad je na bazen? Skočiš dole, znaš kada se popneš? De? Znači ovakav visina. De? Uvom. Ajde imamo da vidimo, ja sam ovaj na bazen. Ne može da prođeš ti. Pa ima li vodu u bazen? Sad će ti vasen i polako. Pa li ima vodu u bazen? Mi mi beži glavu. Da. Jedan kučenice beži. Nek beži. Vej. Pije vej. Pije Hemium ovo... Okrenut. Sponzor vej. Ovo mislim nije, ali će bude. Dotišu, dotišu. Evo ga. A, jede. Dobro, mi kasimo. Gdje se vi? Ne, tu mora na ovaj. Gledi ga. Ajde, ajde. Probaj na taj crash pad. Ne, na crash pad mora da pođe. Aha. Tu. Skoči dole. Gore, vamo, opu. Ne, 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 ne. Ej, gleda da prolazi. Bravo. Više dam. Sad? Evo, gdje se ga stavio? Bravo, ajde. A što ovo tvoj čali ti gledaš? Da gledam šta ti ne povezi. Ide gore u našoj vrlo. Pa kad je? Tišo je. Pozdrav za dron, hehe. Evo ga dron, hehe. Mao, ikac, mao. Nije, možeš da popraviš? Mao, ikac, ikac, mao. Evo ga, ide nam bus, idemo se kući, bao, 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 ajde čao vas. Evo nas išli smo iz autobus. O, pada kiša malo. Padaj o kišu. Kiša padaj, ovo vi. Gdje sam? Padaj o kišu.
pada kiš i baguje mi telefon zato što pada kiš, ali nema veze, baguje mi telefon. To bi bilo to do live vlog, do sljedećeg op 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 muđa, čao! PIS!